Dobar dan, poštovani gledalci. Utorak je 26. jun, 5 do 5, pravo vreme za još jedno izdanje emisije Kruševac realno. Temperatura u našem gradu danas zabeležena negde oko 23 stepena, bilo je prijatno vreme, mada meteorolozi kažu danas i sutra nas očekuje, dakle, kišovito vreme. Detaljnija vremenska prognoza. U sredu u Srbiji hladno sa jačom kišom koja se premešta od juga ka severu. Ujutru na severu suvo, a na jugu jače padavine. Tokom dana jača kiša u svim predelima. Vetar slab do umeren severnih smerova, pritisak malo ispod normale. Minimalna temperatura kretaće se od 13 do 16, maksimalna dnevna od 16 do 20 stepeni. U sredu u Kruševcu hladno i oblačno uz jače padavine. Popodne i uveče padavine postepeno slabe. Vetar slab do umeren severni, pritisak ispod normale. Jutarnja temperatura 15, maksimalna dnevna oko 18 stepeni. U četvrtak u Srbiji nestabilno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Temperatura postepeno raste u odnosu na sredu. U petak ponovo sveže uz česte i povremeno jače padavine. Od subote postepeno toplije, u subotu smena sunčanih perioda sa povremenim pljuskovima, a od nedelje sunčano i toplije. Vozače prema rečima meteorologa u većem delu Srbije očekuje promena vremena i ponovne padavine što direktno utiče na bezbednost, pa vozači moraju biti dodatno oprezni, saopštio je Automoto Savez Srbije. Prema informacijama iz Automoto Saveza Crne Gore, zbog radova na rekonstrukciji kolovoza vrlo frekventnog puta u Crnoj Gori, između Ribaravine i Mojkovca, saobraćaj će do 29. juna od 9 do 14 časova biti u potpunom prekidu. Za vreme potpune obustave saobraćaj na ovom delu nema alternativnih obilaznih puteva, a Automoto Savez Srbije vozačima koji putuju ka Crnoj Gori savetuje da u vreme obustave saobraćaja koriste granični prelaz Jabuka koji se nalazi na putu između Prijepolja i Žabljaka. U danima loših vremenskih uslova obustave saobraćaja neće biti. Prema podacima Uprave granične policije, teretna vozila zadržavaju se na graničnim prelazima Batrovci i Horgoš po 2 sata, a na Kelebiji 3 sata. E, ono što želim na početku ove emisije da vam kažem, a to je da su bez vode večeras do 20.30, dakle do pola 9, novo naselje i to deo ulice Ljube Davidovića i to od ulice Stanka Gavrilovića do Bosanske, zatim deo Bosanske od Dušanove do Stadiona i Dalmatinska ulica. U pitanju je kvar na vodovodnoj mreži, kažu iz javnokomunalnog preduzeća Vodovod Kruševac. Sigurna sam da ste već čuli da je juče u poseti opštoj bolnici Kruševac bio ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar mimo protokola, dakle ne planirano, nakon razgovora sa jednim od pacijenata posetio je ambulantu ortopedije. Tamo je zatekao gužvu i građane koji čekaju po nekoliko sati na zakazane preglede. On je nakon obilaska i razgovora sa pacijentima naložio rukovodstvu da održi kolegijum, izvrši bolju organizaciju kako ne bi došlo do ovakve situacije. Evo šta smo mi juče završili. Nakon što se ministru zdravlja obratio jedan od pacijenata žaleći se da već satima čeka na pregled i da u ambulanti nema ni jednog lekara, ministar je obišao ambulantu ortopedije. Mimo protokola, neplanirano, ministra Lončara ispred ambulante ortopedije dočekala je gužva. Nezadovoljni pacijenti su gotovo u glas govorili svako svoj problem, žaleći se da na zakazane preglede čekaju celo prepodne, a da nema lekara koji će ih primiti. Šta to liči? Rupi spremate. Sad će vas da pregledaju. Isto sekunda kad završe sa svima vama, dolaze gore, održava se sastanak, bit će sankcionisan ovaj koji je bio zadužen za ovu organizaciju. Ovo više ne sme se ponoviti. Hvala. Pitanje, da li može jedno pitanje?
Jer ne možemo više. Doći će ljudi iz ministarstva, znači svaki dan će od ujutru pratiti ovu situaciju. Mora da se prati ovo. Mi mislite, nikad nemamo ništa. Nemamo hiruga, nemamo ortopeda, nemamo ništa. Nemoj da me učutavaš, ženo, ne moći više da stojim ovde. Moj muž je šlogiran, gospođa sa Kosova, ratni invalid, pa čuti. Nema razloga da se... Za koga sam se ja išao dole na Kosovo? Nema razloga da se svađaš. Za koga? Znači ide, da mi se bavaju ili kari? Ostaće moji ljudi koji će ovde rešavati. Ma svaka čast. Prema tome, evo kreće sad da se... Ne mogu mi pa do ovde prema. Potrudite se. Mogu mi neki da se rade. Sada se ne popara sve žena, plus još jedna vola. Evo, kaže, kreće se sad, isto se tu da se Nakon razgovora u ambulanti ortopedije Kruševačke bolnice, ministar Lončar obratio se zaposlenima, rekavši da je nedopustivo da su troje lekara na odmoru u isto vreme. Neki doktori su u podeljenju, pregledi zakazani svi za ponedeljak, a pacijenti čekaju po više sati. Ovakve situacije mogu da se izbegnu samo organizacijom, drugačije sistem ne može da funkcioniše, istakao je ministar. Apsolutno nezadovoljavajući. Ljudi od jutra su 5-6 čekaju zakazane, kontrole sve za ponedeljak. Jedan lekar tu, ostali dat odmor, njih troje da bude na odmoru u isto vreme, ostali po odeljenju. Znači ono što ja hoću da vas zamolim. Ljudi, sve ove stvari mogu da se izbjegnu samo organizacijom. Apsolutno jednom organizacijom koju vi sami najbolje znate i trebate da napravite. Nema razloga da dolazi. Nema razloga, sve kontrole se zakažu za ponedeljak. Nema razloga, ako se već zakažu, da se niko ne pojavi do 10-11 sati. Da se oni samo gomilaju tu. Onda samo jedna ambulanta, pa eventualno druga. Ne može sistem da funkcioniše tako. Ali nisu samo spominjali i ortopediju, spomenuli su i ovih par pacijenata i druge grane. Spomenu, naravno, ovo važi za sve. Ja sam sad bio na ortopediji gdje su me zamolili da odem tamo. Nije poenta da dođem ja da se nešto našminka, da to bude lepo. Džaba kad se ovakve stvari dešavaju. Znači ja ono što hoću da vas zamolim, molim sada, sedite, napravite svoje kolegije. Napravite samo organizaciju gde ćete da funkcionište kako treba, da se ne doživljavaju ove stvari, ni zbog vas, ni zbog tih pacijenta. Nema nikakvog razloga. Kako možete pustiti njih troje na odmor u isto vreme, a da nema? Ovi ostali su negde tamo i to nigde niko ne iskontroliše. Znači da je neko samo sišao među te ljude, da je neko otišao, ima slobodna vaskularna ambulanta, da su uzeli još jednu ambulantu. Znači, samo je stvar onoga da se organizovalo to. I to je sigurno za sve druge oblasti isto. Dali smo, evo, primit ćemo ljude, još 7 lekara, još se stara koliko treba, sve ćemo dati. Ali ljudi, mi možda primamo koliko da će ako se primaju ljudi da ne radi i ne pravi se organizacija. Ja se najiskrenije molim, sada sedite kolegijum prvo, direktorka da drži kolegijum, a onda svako za svoju oblast da se napravi novi raspored kako će da se radi, da se ovakva stvar ne dešava. Znači načelnik ko je odgovoran, direktor, mora da prođe kroz te ambulante da vidi šta se dešava. Šta je s tim ljudima? Načelnik ode vidi pa promeni posao, ok, sala, nije hitna sala. Pustite se dole, odradite, pa će posle da bude sala. Nema više toliko posla na deljenju, niste planirani danas za ambulantu. Ok, nema posla tu, spustite se dole, pomozite. Evo, stvarno molim, gde, ne znam gde, direktorka, ište sekunda, molim, stavite se gore, sedite, napravite kolegijum sa načelnicama, onda načelnici na svojim deljenjima. Znači ja ću poslati ujutru ove ljude da iz ministarstva da to nagledaju, doći ću ja, nemoj to ako stari slušali. Nema razloga. Apsolutno nema razloga.
Vidite ko je zakazao sve te ljude danas. Zakažete da dođu, pustite ljude na odmore, a ostali kao nešto drugo rade. To je nedopustivo. Molim vas, sedite odmah i pošaljite mi izveštaj šta ste radili. Rekao da je ministar Zlatibor Lončar juče bio u Kruševačkoj bolnici. On je tom prilikom izjavio da će Kruševačka bolnica i ova naša zdravstvena ustanova u narednih mesec dana primiti 7 lekara, da će do kraja godine po prvi put početi da radi angiosala, da se očekuje da tokom naredne godine bude dopremljena i magnetna rezonanca, a da će u međuvremenu hitni pacijenti iz Kruševca imati fiksirane termine u Niškom kliničkom centru bez posebnih listi čekanja. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar obišao je službu i odeljenje opšte bolnice Kruševac koje su dobila značajna sredstva od Ministarstva zdravlja i donatora, a to su novo otvorene prostorije odeljenja za maksilofacijalnu hirurgiju, služba za radiologiju, dnevna bolnica za hemioterapiju, internistički i ginekološko-akušerski blok. Njega je o radu, situaciji u bolnici, investicijama i donacijama upoznala direktorka Kruševačke bolnice Vesna Stević-Gajić. Upoznali smo ga sa investicijama i donacijama koje su ovoj bolnici dodeljene u 2018. godini. Kao prvo, naglasila bih 4 ultrazvučna aparata za potrebe onkologije, kardiologije, gastroenterologije i urologije, zatim 2 sanitetska vozila, onda opremanje sale za hirurgiju na ginekološkom odeljenju, konkretno za carske rezove, potpuna adaptacija i oprema maksilofacijalne hirurgije, a ono što bih najviše žela da potenciram i da naglasim, to je dobijanje angiosale koja će svakako poboljšati kvalitet usluga naših pacijenata koji boluju od kardiovaskularnih bolesti. U buduće pacijente nećemo slati na tercijarni nivo za pružanje ovih usluga, već ćemo to moći da im pružimo u našoj bolnici. U ovoj godini smo i popravili skener koji nije radio 8 godina, tako da trenutno u opštoj bolnici Kruševac rade 2 skener aparata i lista čekanja ne postoji. Zahvalila bih se svima koji su nam omogućili ovaj rad, Ministarstvu zdravlja, i nadam se da ćemo i u buduće nastaviti ovakvu saradnju. Došao sam da bih se uverio kakvo je stanje u Kruševačkoj bolnici, istakao je ministar zdravlja i napomenuo da je u opštoj bolnici samo od Ministarstva zdravlja uložen veliki novac, preko 145 miliona dinara, i to za opremu, sređivanje, popravku koje je realizovano uz pomoć Kluba privrednika Kruševac. Ministar Lončar ovom prilikom najavio je da će do kraja godine Kruševačka bolnica dobiti i angiosalu. Ono što je najbitnije, a to je da Kruševac, koji do sada nikada nije imao angiosalu, do kraja godine će početi da radi angiosala. Angiosala je ovde, međutim prostor koji treba da se pripremi za angiosalu ima specifične uslove koji moraju da se ispoštuju, to su debljine zida, poda, svega ono izolacije koje mora da postoji, i to ćemo ići maksimalno, ćemo ispratiti da se ti uslovi ispoštuju. Sala je tu, krenut će, kažem, da radi do kraja godine. Lekari koji će raditi već su u Nišu na specijalizaciji. Dogovorili smo se da jedan deo specijalizacije provedu i u Beogradu, tako da čim budu oni osposobljeni i sala bude stavljena u namenu, moći će svi pacijenti kojima je neophodna intervencija, a znamo koliko ona znači, moći da je dobio ovde po prvi put u Kruševcu. Velika je stvar da 2 skenera po prvi put rade u Kruševcu. Vidite, prošli put smo obilazili druga odeljenja na internetu gde je zamljena i stolarija i okrečeno, ide se deo po deo, radi se ovde, ne sme da se stane. Da li je ovo sve dovoljno? Naravno da nije dovoljno, ovo je ogromna bolnica i ovde već ono prvi put što smo uradili, došlo je vreme i da se to obnavlja i da se okreće. Prema tome ovde posla ima bukvalno za svaki dan, ali ona druga stvar koja me interesuje je kako se stoji sa kadrovima, kako se stoji sa lekarima, sa sestrama. Tu je dogovor da ćemo najkasnije u narednih mesec dana da će se primiti minimum 7 lekara za one oblasti gde njih ima najmanje, to je endokrina, to je reumatologija, anestezija, pedijatrija, i ti konkursi će biti ciljani za te ljude, da ne može sutra da bude da su primljeni za to mesto, a da onda one odu na neko drugo ili treće mesto. To mora da bude krajnje transparentno. Najbolji da se prime i da ostanu na tim mestima za koje država im je platila školovanje, država im je platila specijalizaciju,
platit će im sve to što ide, ali je osnovni red da se zna gde će oni biti, da bi zdravstveni sistem Srbije imao jednu sigurnost da zna na koga može da računa, na koga ne može da računa. Jer to džaba nam je sutra da sve ovo uložimo ako ovde nema ko da radi. Prema tome moramo da budemo i mi korektni i oni koji dobijaju posao da bi mi mogli da predvidimo u narednih 10 godina kakva će nam biti situacija, da se više nikad ne vratimo u onu situaciju gde nije bilo specijalizacija, gde nije bilo zapošljavanja i gde ste jednostavno imali iz generacije u generaciju ljudi su odlazili u penziju, niko to nije vodio računa, nije se to nasleđivalo i onda dođete samo jednom da nema ko da dežura, da nema ko da radi preglede i slično. Te stvari ne smeju da se dešavaju, vizija mora da se ima u narednih 10-15 godina i pored ovih ulaganja koje se rade u sve ove stvari, oprema, zidovi i sve ono što je neophodno, mora da se ulože u ljudski kadar. S onim što sam video, ja sam zadovoljan. Pored angiosale dogovorena je i magnetna rezonanca koju Kruševačka bolnica nema, a koja je neophodna građanima Kruševca. Samo u toku ove godine Kruševačka bolnica je kroz donacije dobila sanitetska vozila, a ukupan iznos donacija je oko 40 miliona dinara. Odgovarajući na pitanje novinara da li se Srbija suočava sa odlivom obučenog medicinskog kadra, ministar Lončar je kazao da je to stvar koja se dešava u celoj Evropi i svetu, ali i da Srbija nije u situaciji poput Hrvatske, Rumunije i Mađarske, gde se na konkurse niko ne javlja. Znate šta, to je stvar koja se dešava u celoj Evropi i u celom svetu. Jedino što mogu da vam kažem da Srbija uopšte nije u onoj situaciji u kojoj su neke druge zemlje, kao što je Hrvatska, kao što je Rumunija, kao što je Mađarska, u mnogo boljoj smo situaciji nego oni, jer preduzimamo te neke stvari koje za sada daju rezultat. Da vam ja kažem kako će tačno biti za narednih 5 do 10 godina, to ne može niko da vam kaže, ali mogu da vam kažem da sve radimo da ne dođe do ozbiljnijih posledica. Mi da oni imaju problem da raspišu konkursa, da njihov konkurs nema ko da se javi, a mi dalje imamo situaciju da na naš konkurs se javi mnogo više zainteresovanih nego što možemo u ovom momentu da primimo. Prema tome, to vam samo govori činjenicu, ako vi meni niste rekli koji vam je to sindikat rekao. Sindikat zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti, izvinite, ja sam Jelena Manimarka-Lista, grad Srbije. Nažalost, ta njihova informacija nije tačna, jer vam kažem konkretne primere, evo i ovde, neka vam kažu kad raspišu konkurs koliko se ljudi javi. A vi imate primjer u Hrvatskoj da raspišu konkurs za 30, za 100 lekara i taj konkurs traje više od godinu dana, nijedan se lekar ne javi i to je negde, ne znam, recimo Split, to je, ne znam, Makarska ili nešto. Mi takvih za sada slučajeva nemamo, jer smo na vreme shvatili šta može da nam se desi i onda činimo na nekim drugim stvarima. Mi ne možemo da konkurišemo sa platom koja je u Nemačkoj, koja je u Danskoj, koja je u Norveškoj, u Emiratima ili u nekim stvarima. Pa ti ljudi isto odlaze iz Nemačke u Emirate i u Kuvajt da rade. Mi ne možemo s tim da konkurišemo, ali možemo s ovim drugim stvarima da konkurišemo. To su besplatne, odnosno plaćene specijalizacije, plaćene doktorske studije, usavršavanja i sve one druge stvari koje idu s to. Dobri uslovi, sve bolji uslovi rada, tako i druga stvar, vi tada ostajete kod kuće i kad preračunate koliko novca od te plate, da platite tamo stan i sve drugo što morate da platite, onda razmislite dobro gde ćete i šta ćete. Mi imamo i primere da su ljudi zainteresovani i vraćaju se ovde. Vide ljudi da se nešto dešava. Da li smo mi sve uradili da ne može bolje, da ovo ne, nismo, niti ćemo to uspeti. Zdravstvo je jedan živ organizam koji se menja i koji vi morate non stop da pratite šta se dešava, da osluškujete i da reagujete da bi uspeli da ga držite. Znači sistem koji 24 časa mora da se osluškuje. Još jedno pitanje, da isti sindikat vam je uputio početkom juna i vama i drugim resornim ministarstvima zahtev za povećanje plata u zdravstvu. Ja verujem da to interesuje ovde ljude koji su okupljeni u cijeloj Srbiji. Kakve je mogućnosti tog povećanja? Mislim da to i predsednik rekao i premijerka. Povećanje plata će biti. Biće zahvaljujući ekonomskim merama koje su urađene, koje je uradila Srbija, koje nisu bile ni malo popularne. Sećate se kad smo došli kad je došlo do promene vlasti, da je taj sistem bio pred bankrotom. Nismo neodgovorni,
Nismo uzimali pred izbore kredite da bi podizali plate, već smo oporavili sistem i došli u mogućnost da se te plate povećaju. I ono što znate da će biti povećane i za lekari, za medicinske sestre, posebno gledamo da povećamo plate medicinskim sestrama, to nam je ozbiljan cilj, mislim da ćemo u tome uspeti i ne samo to, gledamo da zdravstvene radnike stavimo u istu grupu sa ljudima koji su iz bezbednostnog sektora, da mogu pod najpovoljnijim uslovima da rešavaju stambena pitanja, znači oni i njihove porodice da rešavaju stambena pitanja. Znači, nema dileme, plate će biti svake godine veće. Biće pitanje samo da li će se one povećavati jednom ili dva puta godišnje, ali moraju da znaju da to zavisi od onoga kako država sprovodi svoje fiskalne mere, jer jednostavno plate se izdvajaju najvećim delom iz budžeta, a budžet se puni ako se plaćaju redovno porezi, ako se izdaju fiskalni računi i ako naša privreda ide napred. To moraju svi da znaju. Ako je stalo ljudima svima, svi se deklarativno zalažemo za veće plate i da vidimo šta smo mi uradili. Da li smo platili porez, da li smo sve uradili što je do nas, da ima više novca, čim ima viška novca, bit će veće plate. Znači, to će sigurno biti. Na pitanje koliko lekara opšte bolnice Kruševac se nalazi na neplaćenom odsustvu i koji su razlozi, direktorka Vesna Stević-Gajić je istakla. To se tiče lekara, mali je broj lekara koji je otišao iz opšte bolnice Kruševac u periodu od 2 godine. Mislim da su to 3 lekara. Uglavnom su otišli u penziju, a što se tiče srednjeg kadra, ima srednje kadra na neplaćenom odsustvu, nije to tako veliki broj. Koji je razlog neplaćenog odsustva, mi ne znamo. Znači, postoje, oni navode kao lični razlog za neplaćeno odsustvo. Ali što se toga tiče, treba da napomenem da radnici koji su na neplaćenom odsustvu su zamenjeni novim radnicima koji su ugovoreni sa fondom. Tako da tu nema nikakvih problema što se procesa rada tiče.